Janko, znam da su u toku radovi na ovaj Olimpu, tamo da je akademija zakupila sportski centar Olimp. Da li je to realizacija onog plana o kojem si nam pričao prošli put? Ja se iskreno nadam da jeste. Radovi su u toku već nekih mesec i po dana. Dnevno ima oko 30-ak ljudi, majstora, svaki dan koji rade punom parom da ceo taj deo koji smo mi kao organizacija zakupili na neki duži vremenski period apsolutno renovira, počevši od terena, kancelarija, player lounge-a i restorana i svega, reflektora, žica, zaista dosta stvari mora da se zameni i renovira da bi to bilo onako kako sam ja to video i zamislio. Ja se iskreno nadam, znate kako je u građevini, jako imamo fenomenalne i sjajne majstore koji odrađuju veoma dobar posao. Ja se zaista nadam da će 80% svega toga biti otvoreno 1. juna. I retko šaljem neke videe na socijalne mreže i slike, zato što zaista još uvek nije ništa vredno da pokazujem. Video sam da sa polivanjem malo, da. Jedino tereni će biti apsolutno gotovi, ja mislim sredinom sledeće nedelje. Imamo fenomenalan tim koji od jutra do mraka bukvalno je tamo, samo što ne spavaju na terenima. Renoviraju i osvežavaju, polivaju. Zaista mislim da će tereni biti možda i najbolji u Srbiji. Šta će to značiti za tvoju akademiju? Da li sad sve imate na jednom mestu ili koliko sam razumeo na dva mesta ovde i da, imat ćemo, kako se zove, na dva do tri mesta. Takođe, ja ću ostati umešan u, kako se zove, Ušće. Nismo se mi odrekli toga, definitivno. To je jednostavno neke mlađe kategorije takmičara će se tamo seliti. Da, to je možda važno i našim čitaocima da znaju lokaciju. Naravno, mi nismo Starbucks, jako je teško da sad imamo šest akademija po Beogradu. Mislim da te dve do tri lokacije će pokrivati veliki deo grada, ali... Si okej? Vešti Marko, nema šta, ali... ta će biti onako neka master akademija gde 9 terena, na leto ćemo napraviti halu preko dva betonska terena, renovirati apsolutno svih 7 šljakastih i dva betonska terena da budu apsolutno novi. Pravimo totalno novu teretanu u sportskom centru Olimp. Plan je i do godine, odnosno one tamo godine, da se napravi neki mali hotel na toj lokaciji, tako da ima zaista puno, još puno posla, ali za inicijalno, za ovu godinu, ja jedva čekam da nam dođete u goste kad to sve bude gotovo, da vas malo provedem, jer zaista mislim da će biti jako dobro. Pa ja sam siguran da i naši čitaoci sve to zanima, jer praktično od onih velikih klubova koji su bili, sada će to biti jedna, kako bi rekao, infrastrukturno jedna velika priča, sad, koja možda u poslednje vreme i nije bila... E sad, za neke moje standarde je velika, znači da. Ja mogu odmah da kažem, nećemo mi biti ni na Dal, ni Monatoglu, te akademije koštaju po 20-30 miliona evra, nemam ja da, ni nema približno... Da, nema ko ovde to da plati. Naravno, nemam ja ni približno taj novac, ali ja sam za ovako nešto štedeo ceo život. Pre nekih 6-7-8 godina ja sam raskrstio sam sa sobom šta ću ja biti i čime ću se ja baviti nakon svoje teniske karijere. Iako želim da se vratim još jednom i imam taj protected ranking od 60 i nešto, ja sam svestan da je kraj, da ne kažem, vrlo blizu, ali za par godina, daj Bože, i veoma mi je jasno u mojoj glavi šta ću ja raditi i čime ću se ja baviti. Bavit ću se tenisom kroz trenerski posao, posao akademije i kroz menadžersku priču koju već imam. Da, ja stvarno imam utisak da ti ulažeš strast kao i na terenu, da ulažeš u sve ovo, nadgledaš, nadziraš. Dobra je spona zato što, kao prvo, ja mislim da radim ono što znam, a stara je izreka da uvek ljudi trebaju da rade ono što znaju, i drugo, zaista imam strast prema tome. Ja, kad god nisam na gradilištu, a uglavnom sam tamo ovih nekih mesec i po dana i bit ću još narednih mesec dana, ja dođem ovde i igram sa našim juniorima, klincima, kad god bi protiv vremena.
E sad, da pređemo samo na tu tematiku, znam da vaši takmičari stvarno postižu, evo, zadnjih nekoliko nedelja, pa sjajne rezultate, Hamad, Ivana Jorović i tako, jel bi mogao da izdvojiš, kako bi rekao, neke rezultate na koje si najponosniji? Pa prvo, jako sam ponosan na Ducija, zato što je juče pobedio Gaskea. On je jako dugo u odnosu sa mnom i u mojoj agenciji od samog početka, trenira i ovde jako često kad se vrati, ali što se tiče juniora, ne bi nikog po na osob izdvajao, zaista ja ne mislim... To su sve naši najbolji, naši, ne sad da smo mi najbolji, ali zaista mislim da u Srbiji, možda i u regionu, imamo zaista najbolje takmičare svih godišta. Znači ja, ovo je takođe i strateški potez, da je jedna od planova u godinu dana da dosta ojačamo mlađe kategorije od 12 i 14 godina, imamo i neki projekat i neki budžet za tu decu, kako vidimo da se to sve obistini, ali kada budemo napravili taj projekat, ti će biti prvi, kako ćemo da kažemo. E, to su sigurno jako zanima i roditelje i to da vide kako ste to sve osmislili. Da, i Marko, zaboravio sam da kažem, znam da je imao sjajne rezultate. Marko jako lepo napreduje, mislim da se fenomenalno spojio kao prvo sa ovom grupom ljudi ovde, jer ja stalno pričam, nije Miki Janković, nije Janko Tipsarić, niko ovde nije zaslužen 100%, ja sve to gledam kao na neku zajedničku priču, jer tako sam odrastao u tom teniskom klubu AS, gde je bilo gomila dobrih mladih takmičara, tako da mislim da se jako lepo uklopio celu ovu priču i postiže jako lepe seniorske rezultate. On će ove godine odigrati jedan ili dva, možda juniorska turnira, Roland Garros i možda ekipno i tu olimpijadu na kraju godine juniorsku, ali odlučili smo da se više bazira na seniorski tenis. Možda ću njega pitati ako bude raspoložen, da završite. Dobro. I sad, za kraj samo, koji su planovi što se tiče tvoje profesionalne karijere, turnira nekih, da li ćeš se... Ovo mi je prvi trening od operacije, prošlo je nekih 7 nedelja. Ima neka kalkulacija koja, verite mi, ja sa 33 godine ne razumem 100% za taj protected ranking, odnosno zaštićeni ranking. Ja se slabo razumem. I mislim, igram tenis ceo život, evo ja i dan danas ne razumem. Ideja je da se sačeka negde do septembra, kako bi za 12 meseci imao 12 protected turnira, odnosno zamrznuto rankinga, kao 60 i neki na svetu. To je dobro iz tri stvari. Prvo, ne moram da žurim, da sad, ajde, što pre da se spremi, što pre da igraš, jer sam se opekao ranije, ali vidite da nisam jedini, dosta i velikih igrača, jednostavno zato što želimo da se vratimo što pre, pa i Novak, jednostavno nemamo realnu sliku kako je naše fizičko realno stanje, zato što želimo što pre da se vratimo na teren. Kao drugo, zbog svega ovoga što radimo, ja ovo zaista radim jednom u životu. Kažu ljudi, mislim, kuća se gradi, ja barem sam čuo jednom u životu. Ja pretpostavljam da će taj Olimp i ta akademija biti moja kuća narednih 20 godina. I zaista, mozak mi je ovih dana malo više u organizaciji i u građevini. U postavljanju temelja. Ne, ovo je ovde previše ljudi, ali to je neka od organizacija, od nekih 50-ak zaposlenih koja postepeno raste. U planu je sledeće godine neki medical centar na toj lokaciji i tako dalje. I poslednja stavka, u slučaju da krenem u septembru, mogu za 12 meseci da uhvatim sva 4 Grand Slema, što je opet velika stvar, a ako krenem ranije ima neka kalkulacija da ne mogu da stignem, da se prijavim na Roland Garros, menadžer mi je objasnio, evo ja i dan danas ne razumem. Tako da, znači, od toga zavisi ideja je da mi prvi turnir bude Banja Luka u septembru, challenge, to je neka ideja. To će biti super, ja verujem da su u Banja Luci oduševljeni da to čuju. To je neka ideja, da. Tako, srećno i ja jedva čekam, eto, da vidimo da kad se privedu kraju tamo radovi. Zovem te, čim bude gotovo. Hvala na vreme. Hvala. Da, sad sam bio u Turskoj, doduše izgubio sam drugo kolo od Mate Delića u 3 seta, a pre jedno, mislim, mesec dana sam kao lucky loser ispao u kvalifikacijama, ali sam upao kao lucky loser.
igrao finale Superbowl Futuresa i zadovoljan sam šta sam postigao ove godine. Igrao sam u Australiji polufinale, finale Futuresa. Sad idem sledeće nedelje na ATP 250 u Ženevi, dobio sam wild kartu za kvale. I posle toga ide Roland Garros i vidjet ćemo kako će to da prođe. Odlično sam se uklopio, odlični su uslovi ovde u akademiji, igram s Jankom. Igrao sam već, ne znam, ja mislim, 6-7 puta. Dosta uzimam, dosta sve što mi on kaže prihvatam i to mi daje neku dodatnu motivaciju da im kako on radi, kako trenira. Da, jer on je prošao te važne trenutke. Gde sam ja sada. I baš mi je drago što sam ovde, preći će na Olimp, to je tamo, ja živim na 2 minuta od kuće, od Olimpa, tu mi je kuća. I zadovoljan sam kako sada stvari stoje. Dobro, srećno, onda nam hvala. A Marko je naravno jako talentovan igrač i perspektivan i jako voli da trenira, što je mnogo važno za mladog igrača. Mislim da ima potencijal da bude sam vrh, na samom vrhu ATP liste i da ima jako uspešnu tenisku karijeru. Ja sam, razgovarajući s njim već nekoliko puta, stekao utisak da je malo i perfekcionista. On tačno zna šta hoće i kad ovako daje izjave i to. Jeste, voli da sve bude savršeno, da bez greške, što je jako dobro naravno za tenis. I to je još jedna njegova vrlina.